Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Ovu sedmicu obeležili su novi nemili događaji na Kosovu i Metohiji, odnosno hapšenje direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića. Zatim i najava predstavnika Srpske liste da će napustiti vladu Ramuša Haradinaja i da će sami osnovati zajednicu srpskih opština ukoliko to Priština ne učini u naredne tri nedelje. Pre nekoliko dana su održani i izbori u Smederevskoj Palanci, da li se još neko toga i seća posle svega što se ovde dešava, a u Skupštini Srbije je nastavljeno nešto što samo podseća na zasedanje parlamenta u nekoj ozbiljnoj državi. O svim ovim temama večeras govori prvi potpredsednik Narodne stranke, gospodin Miroslav Aleksić. Vreme je za razotkrivanje. Gospodine Aleksiću, dobroveče, dobrodošli u razotkrivanje. Hvala što ste se odazvali pozivu. Dobroveče vama i vašim gledocima i hvala na pozivu. Nikad nije u Srbiji, naravno, dosadno, nažalost, rekli bismo, nije dosadno u političkom smislu koji, dakle, i prevazilazi neke granice politike. Evo, ponovo smo imali situaciju na Kosovo i Metohiji gde je došlo do hapšenja direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Bilo je raznoraznih komentara i u javnosti, i na društvenim mrežama i u medijima. I vi ste kao pojedinac, ali i kao potpredsednik Narodne stranke imali reakciju i u parlamentu. Šta se po vama desilo u ponedeljak u Kosovskoj Mitrovici? Ja ću prvo da se osvrnem na nešto što ste vi rekli, a to je šta su komentari na taj događaj. I moj utisak je da se danas vlast u Srbiji mnogo više bavi komentarima javnosti nego onim što treba da se bavi, a to je suština problema o kojima se danas nalazi Srbija, pa na kraju i problema vezano za situaciju na Kosovu i Metohiji. Dakle, čitav ambijent je napravljen tako da se sve vreme nekakva predstava odigrava zapravo i daje građanima Republike Srbije. Oni kao posmatrači to treba da komentarišu. Svako iz svog ugla vlast će reći da se država bori, da vlada radi sve što treba. Sa druge strane, opozicija će kritikovati, ljudi koji ne podržavaju vlast će to kritikovati, a onda će se oni naći tu između da cene da li je neko Srbin više ili manje, da li se neko više ili manje bori za interese Srbije. I to je zapravo nešto što je jako loše. I mi sve vreme ovih 6 godina vladavine Aleksandra Vučića živimo u jednoj velikoj pozorišnoj predstavi i više se ne zna šta je istina, šta nije. I oni ljudi koji sumnjaju da je ovo izrežirano što se dogodilo na Kosovu, zapravo su poučeni iskustvom i prethodnih godina, kada su se nagledali svega i svačega, raznoraznih situacija i događaja, pa na kraju neka je to i na temi Kosova voz oslikan i fresko opisan koji je išao pa zaustavljen prema Kosovu u jednom sličnoj situaciji. Sa druge strane, ovo što ste mi pitali šta se dogodilo, pa dogodilo se poniženje Srbije, možda i najveće, koje su mogli da dožive građani Srbije. Nije ponižen Marko Đurić. Jeste i on ponižen kao građanin Srbije i kao funkcioner vlade Republike Srbije. Je lično ponižen, ali ponižena i Srbija. Dakle, dozvoljeno je to da mi budemo opet neka žrtva čitave jedne pogrešne politike, da građani Srbije i na taj način budu tao od svih pogrešnih odluka koje je donela ova vlada u briselskom dijalogu. Dakle, od samog početka 2013. godine, kada su krenuli pregovori, oni su sve radili pogrešno. Sve su radili na štetu Republike Srbije, a u korist albanske strane. I ja ću vam sad reći šta je zapravo to sve bilo. 2013. je potpisan briselski sporazum. Potpisao ga Ivica Dačić kao tadašnji premijer. Taj briselski sporazum je implicirao obaveze za Srbiju i obaveze za Kosovo. Što se tiče Srbije, mi smo posle briselskog sporazuma uradili mnogo stvari. Dakle, prvo smo povukli sve institucije vlasti sa Kosova. Drugo, prihvatili smo granične prelaze, trajne granične prelaze na Kosovu. Treće, prihvatili smo sporazum o energetici, sporazum o telekomunikacijama, gde smo trajno dali pozivni broj Kosovu,
kao republici, dakle ne kao delu Srbije, trajno smo dali. Zatim su naši sudije prihvatili da rade po zakonima Kosova i položili zakletvu pred Hašimom Tačijem i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su sve stvari koje su nas koštale. Da ne govorimo i o tablicama i o svim drugim stvarima koje su prethodile ovome što se dešava danas i šta treba da uradi vlada u narednom periodu. Ono što je ključna stvar po meni je to što je ova država, naša, sa ovom vlašću danas, naterala građane Srbije na Kosovu da 2013. učestvuju na izborima na Kosovu. Tog trenutka, kad ste prihvatili da učestvujete na izborima, vi ste prihvatili njihovu državnost suštinski. To što se danas ministar Vulin, pa i Marko Đurić, pa i predsednik države busaju u grudi i kažu mi nikada nećemo priznati Kosovo kao državu, pa to si trebao da uradi 2013. kad si ljude naterao da učestvuju na izborima. A iza tih izbora ih naterao da učestvuju u vlasti. Pa onda imamo tek paradoks i poniženje gde Srpska lista ulazi u vlast, odnosno u vladu sa Ramušem Haradinajem, za koga je ova vlada raspisala poternicu i uputila protestnu notu Francuskoj zašto nisu izručili Ramuša Haradinaja Srbi kada je uhapšen. Dakle, to vam govori o potpuno jednoj sumanote politici. Srbi, odnosno Srpska lista, koja je u direktnoj vezi sa Srpskom naprednom strankom i vladom Republike Srbije, je učestvovala na izborima na Kosovu, učestvuje u vlasti, ima svoje ministre, ima svog potpredsjednika vlade i sad Aleksandar Vučić kaže ne, oni nisu država. Oni su, kako je rekao, terorističko-banditska neposteća država. Pa ti to onda govoriš za tvoje ljude koji sede u toj vladi tamo. Dakle, oni su sve dali, a sada hoće zarad javnosti da stvore sliku i utisak da oni nisu izdajnici, da oni nisu izdali Kosovo. A zapravo su ga izdali sa svim ovim stvarima, odnosno lošim pregovorima, nečinjenjem, dali su nešto što niko pre njih nikada nije dao. Dakle, oni su sve srpske nacionalne interese žrtvovali zarad toga da oni budu ovde moćni i vjerojatno da ispune nekakve zahteve koje su preuzeli od nekih možda moćnih svetskih zemalja i sada, eto, polako to privode kraju. I ovo sve sada je deo jedne takve priče. Dakle, ja ću vas podsjetiti, vas i vaše gledalce. Kakva se digla medijska afera kada je procurao, ako se sjećate, jedan snimak kada se Boris Tadić negdje na nekom aerodromu rukovao sa Hašimom Tačijem. Tada je Boris proglašen za izdajnika, kako je smeo da pruži ruku i to od strane Srpske napredne stranke, tada Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. Danas Aleksandar Vučić ima tajne razgovore po Parizu i po Njujorku sa Hašimom Tačijem, najnormalnije, više se to i ne krije, on pravi sa njime strategiju kako to sve da završi. A šta je strategija? Kako da Albanci, odnosno ljudi koji predstavljaju dole Kosovo, odnosno Prištinu, kako da oni dođu u situaciju da bezbolno naprave tu zajednicu srpskih opština ili da je možda ne naprave. Sa druge strane, kako da mi izbegnemo taj scenarij i napravimo sliku da je bolje išta nego ništa. Dakle, ovo je bila poruka sada da može doći ponovo do rata i da ljudi u Srbiji treba da kažu ma daj da potpišemo taj pravno obavezujući sporazum, neka Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, samo da ne bude rata, mi smo njega već izgubili, tako dalje. Da, izgubili smo ga, znate kada, 99. kad su isto ovu našu državu Srbiju vodili radikali i socijalisti. Tada sa Miloševićem, Aleksandar Vučić, Vojislav Šešelj, Tomislav Nikolić, oni su takođe tada ljudi koji su upravljali ovom državom, znamo kako se to sve završilo i ovo danas mene ne bi čudilo da se desi i neki takav sličan scenarij. Dakle, nemam ni jedno opravdanje, ovo je neozbiljno. Naročito, ako pogledate šta je sve prethodilo ovom događaju, ako je Marko Đurić, koji je mnogo puta pre toga odlazio na Kosovo, dobio zabranu i rekli su mu da ne može da dođe na Kosovo, a onda ga njegov predsjednik, naš predsjednik države Srbije, pošalje i kaže, ma ti imaš da ideš tamo, pa da vidim ko će da ti to zabrani. Dakle, svesno pravite incident, ili tako? Što se tada nisu obratili i Evropskoj uniji, i Americi, i ne znam kome god je trebalo, nego su sačekali da se sve ovo izdešava i da mi budemo izbrukani. Kako? Tako što su tukli naše građane, tukli su naše predstavnike u vlasti Kosova, tukli su direktora kancelarije za Kosovo i Metohiju i mi smo se povukli i rekli smo, eto, oni su nas tukli, šta da radimo, mi ćemo nastaviti dalje da se
da se borimo. Postavlja se pitanje, kada ste pomenuli te građane koji komentarišu u negativnom smislu, odnosno kažu da je to izrežirana jedna predstava, onda mnogi ljudi kao razlog za takav svoj stav kažu pa zbog čega se nije, recimo, Aleksandar Vučić dogovorio sa Hašimom Tačijem, s obzirom da se u nekih desetak dana dva puta s njim video. On to nije potvrdio, ali nije ni demantovao, dakle jednom u Parizu i drugi put u Njujorku. Da li je sad recimo moguće da se posle nekoliko dana posle toga, i to su znači nepun vikend je prošao samo i već smo došli do tog ponedeljka, da li je moguće dakle da njih dvojica nisu vodili razgovor na tu temu? Prosto je nezamislivo da će Aleksandar Vučić poslati svog bliskog saradnika, a da predsednik te, kako su je nazvali, jel, banditske države, za to ne zna. Mislim, potpuno je neverovatno da se tako nešto desi, onda ljudi kažu, pa nemojte, zašto se to nisu dogovorili kad su se već viđali? Potpuno su opravdane te sumnje građana i pretpostavke. Jer se on video sa Hašimom Tačijem u Parizu. A i da nije, pa oni su bili u Briselu sa Federico Mogherini, razgovarali oči u oči. Da, tako je, to su tri zapravo susreta praktično. Pazite, dakle, taj susret je javan i zna se, ako neće da prizna da je bio u Parizu, bio si u Briselu sa njime. Razgovarali ste o tome. Razgovarali ste o zajednici srpskih opština. Pa da li je baš moguće da niste pomenuli ovo što će se izdešavati, da je najnormalnije posle toga su oni zabranili Marku Đuriću iz čista mira, nisu zabranili Nikoli Selakoviću i ne znam kome još drugome. Mislim da je ministar kulture išao, pa i... Da, on je išao, ali to takođe jedna onako čudna situacija dosta, jer su oni rekli da njemu niko nije branio da ode, a da su se oni, praktično zabrano imao ministar Vulin i Đurić. Ministar kulture niko nije zaustavio, ali su oni rekli, eto i meni ne dozvoljavaju da ja idem tamo i bila je neka njegova izjava na graničnom prelazu. Dakle, potpuno je nelogično i neubedljivo da Tači i Vučić o tome nisu razgovarali. Razgovarali su. Na kraju krajeva, ako već postoji nekakva komunikacija, ako je stigla zabrana, pa onda će onda pozove, ako nikog drugog, Federico Mogherini, pa da kaže zašto Marko Đurić ne može da ode dole na sastanak sa ljudima koji predstavljaju srpske opštine. Dakle, to sve proizvodi tu sumnju koju građani danas imaju, da je sve ovo jedan dogovoreni scenario sa određenim ciljem. Vidjet ćemo kroz određeni period vremena šta će biti cilj čitave ove situacije i čitavog ovog događaja. Ja ne volim što sam građanin Srbije gde se neko na ovakav način odnosi prema mojim sugrađanima, prema ljudima koji dole žive. Dakle, ovo je jedna loša poruka i zaista je ovo sramotno za ovu vlast. Ja sam u Skupštini pozvao i predsednika Republike i premijerku i članove vlade da podnesu ostavku zbog ovoga što se desilo. Zbog ovog sramnog čina, zbog poniženja Republike Srbije, zbog toga što su žrtvovali sve nacionalne interese, zbog toga što ne mogu da se izbore za interese građana koji žive na Kosovu i Metohiji. To su pokazali za ovih 6 godina. Sve vreme su pravili ustupke, a da ništa za uzvrat nisu dobili od albanske strane. I oni zbog toga treba da podnesu ostavku, jer je to potpuni poraz i slom spoljne politike predsednika države i vlade Republike Srbije. U svim normalnim državama, demokratskim državama, oni bi za ovo trebali da podnesu ostavku, naročito i posle ubistva Olivera Ivanovića, koje nije razjašnjeno, i pitanje da li će biti uopšte razjašnjeno. Dakle, oni nikakvu kontrolu dole nemaju. Ako pogledate u okruženju naše zemlje kako podnose vladini funkcioneri ostavke, počeo od Mira Cerara, pa onda ovi ostali za neke mnogo manje stvari, jer osjećaju tu ličnu odgovornost i podnose ostavku, jer nisu ispunili interese onih građana i birača koji su stali iza njih. Ovde je ovo mnogo veća stvar u pitanju. Pa dajte, ljudi, kažite, mi nismo u stanju da to odradimo, hajde da vidimo da li ćemo imati podršku dalje ili ne. Podnesete ostavku, idemo na izbore, delegirate svoju politiku, pa vidimo šta će biti. Govorili ste takođe, dakle, o nestanku institucija srpske države sa severa Kosova i postavlja se onda pitanje da li je kao posledica toga i došla ovakva intervencija, dakle, privremenih organa na Kosovu i Metohiji, jer je takođe sumnja da postoji, dakle, bilo kakav organ države Srbije, da ne bi te njihove jedinice mogle tako lako da... Pa naravno da ne bi. Dakle, mi smo povukli sve svoje institucije. Dakle, mi dole, naši ljudi dole žive
po kosovskim zakonima, dole su na sve kosovske institucije uspostavljene i ustanovljene, izuzev, ako se ne vara, možda jedino zdravstvo i obrazovanje su još, imaju vezu sa Srbijom. Sve ovo ostalo je sistem države Kosova, u kome učestvuju, ponovo pominjem, ljudi iz Srbije, odnosno predstavnici Srpske liste. Daju legitimitet. Daju legitimitet. E sada, to što su se oni sad naljutili pa kažu, aha, sad su nas bili, mi ćemo sad da izađemo, pa niste trebali uopšte da učestvujete. Ako je Kosovo Srbija, kao što govorite stalno, i da je to vaša politika, pa pokažete to na delu. Ja nisam video podudarnost između retorike i rezultata u prethodnih 6 godina vladavine Aleksandra Vučića. Nekako mi se ne uklapa to Kosovo je Srbija i ono što se dole dešava svih ovih godina i ono što vidim da će se desiti do kraja. Pomenuli ste dakle tu mogućnost, da, odnosno nemogućnost, nego to je već i najavljeno na konferenciji za medije na kojoj je govorio i Marko Đurić. Predstavnici Srpske liste su rekli da će izaći iz vlasti, iz vlade Ramuša Haradinaja, a nakon toga su održali i tu prvu sednicu Zajednice srpskih opština u nameri da je sami osnuju ukoliko to Priština ne uradi u naredne 3 nedelje. Kako vam uopšte izgleda ta ideja i ukoliko dođe do organizacije Zajednice srpskih opština, dakle ukoliko to sami urade Srbi sa Kosova ili tačnije predstavnici Srpske liste, koliku vrednost i značaj će imati takva jedna organizacija? Da li će moći da zaštiti interese našeg naroda dole? Ja pretpostavljam da je i to sa Zajednicom srpskih opština, da je mi sami formiramo takođe deo nekakvog plana unapred izrežiranom. Nisu oni slučajno izašli sa time. Mogli su oni sa time da pre godinu ili dve izađu i kažu, pošto vi ne želite da formirate Zajednicu srpskih opština, evo mi ćemo je formirati do tog i tog roka. Pa nisu. Pa se desili ubistvo Olivera Ivanovića, pa opet nisu. I sad je to trenutak, ok, dali su nekakav rok, vidjet ćemo šta će se tu na kraju dogoditi. Ako oni žele da zaista idu isključivo sa idejom da bez ikakvih daljih konsultacija sa albanskom stranom napravimo Zajednicu srpskih opština, to će vjerojatno izazivati nekakve nemire i nekakve incidente. Evo vidite kako komentarišu Albanci tu našu ideju, tu našu najavu. S druge strane, možda je to samo nekakva pretnja da bi se onda povukli korak unazad i rekli pa ajmo da sednemo ponovo za sto, pa ajmo da rešimo da napravimo tu Zajednicu srpskih opština i onda će se to Bože predstaviti kao ne znam kakav uspeh pregovarački u Briselu što ćemo mi dobiti Zajednicu srpskih opština. Bez toga da je pravimo sami, nego da se ona pa čak i ako se napravi u dogovoru sa Prištinom, ne znam koliko je naša javnost upoznata sa tim, dakle, vrlo mala ili skoro nikakva ovlašćenja bi imala takva jedna organizacija. Ona se svodi na nivo nevladine organizacije. Dakle, to da objasnimo ljudima, prosto nije apsolutno Republika Srpska, apsolutno, koja bi imala svoje institucije, svog predsednika, svoju vladu, je li tako, izvršni organ bilo koje vrste, je li tako? Apsolutno, sve ste rekli. Dakle, mi dobijemo tamo udruženje građana koje će se zvati Zajednica srpskih opština. Ništa više. Oni moraju da funkcionišu u skladu sa kosovskim zakonima, u okviru kosovskih institucija i svega onoga što su u prethodnih 6 godina već dali. Prema tome, to je sad, to će vjerojatno da se predstavi kao, ne znam, velika stvar za Srbiju, a u stvari to je daj šta daš. Da ne bude da smo baš izgubili sve što smo imali na Kosovu. E sada, ja slušam tu koje kakve priče. Znate, ova vlast ima jednu mantru koju čitavih 6 godina koristi, a to je za sve loše u Srbiji su krivi oni pre nas. Krivi su žuti, krivi su crveni, krivi su ovakvi, onakvi. I stalno je neko drugi kriv. Dakle, ako je u pitanju ekonomska situacija, kriv je neko drugi. Ako je u pitanju problem sa Kosovom, kriv je neko drugi. Neko drugi je izdao i to nekad nešto uradio, a nisu oni. Pa molim vas, kada ćete vi preuzeti odgovornost za ono što ste vi uradili? Ok, znamo šta su drugi radili. Znamo šta se dešavalo tada. Možemo to da izmerimo, to je sve merljivo. Ajdemo da vidimo šta je to za ovih 6 godina što ste vi uradili. Ja sam vam malo čas pobrojao neke od elemenata po pitanju Kosova šta je se uradila ova vlast. I to su elementi davanja državnosti jednoj teritoriji. I to su oni uradili. E sada kažemo, pa ne, to smo mi morali zato što je, ne znam, kriv Boris Tadić ili je kriv Vuk Jeremić. Ma jel te? Pa Vuk Jeremić dok se bavio problematikom Kosova kao ministar spoljnih poslova, oni nisu imali ni delić ovoga što imaju danas od elemenata državnosti. To je rezultat. Na kraju, kad bi oni zaista hteli da polemišu i smeli da polemišu o tome, oni bi došli
ili u Skupštinu, pa ako ćemo da pričamo u unutrašnjem dijalogu, ajmo da radimo to tamo gde je mesto, gde svi građani Republike Srbije imaju svoje predstavnike, to je parlament, ili ajdemo da razgovaramo sa političkim partijama, ajdemo na televizijski duel, ajde za to zašto neki tamo Vučićevi vojnici koji imaju zadatak da napadaju određene političare i političke lidere, umjesto što oni puštaju otrovne strele, ajdemo da sednemo predsjedniče Republike pa da razgovaramo. Sedite sa onima koji su se bavili Kosovom u prethodnom periodu pa recite šta su uradili to oni loše, šta ste vi uradili dobro, a oni će reći obratno. Ali ne smeju. Beže od toga, sklanjaju se i koriste ovakvu situaciju medijske blokade, medijske, mogu reći, i autocenzure i potpune gotovo kontrole medija, da mogu da upravljaju na neki način sa ljudima, da serviraju one informacije koje oni žele da se plasiraju kroz jednu zaista, zaista jaku političku propagandu, gde ljudi ne mogu sa sigurnošću ni da shvate šta je istina, a šta nije, jer to prenose mediji. Kad takve stvari prenosi RTS, kao mediji kome treba da najviše veruju građani Srbije, kada su oni u službi kampanje vlasti, šta očekivate od Pinka, od Happy-a, ne znam, i ovi drugi štampani? Postavljaju se sada dva pitanja sasvim logična. Dakle, predsjednik države, prvo je dakle, da je predsjednik države najavio još pre beogradskih izbora da će za mjesec, dva izaći sa svojim planom za Kosovo i rešenjem, dakle, kada sasluša sve te strane u unutrašnjem dijalogu. I sada ne vidimo da će se to uskoro desiti, bar po njegovoj priči na konferenciji za medije nigde nije rekao da će sada izložiti to rešenje. A druga stvar je šta će se desiti sa briselskim pregovorima, koji su sad ponovo dovedeni dakle, u krizu i u problem. Nekako ti pregovori mnogo više se ne održavaju nego što se održavaju, kao da se nekako stalno pravi razlog da se ne sedne za sto. Mi smo već navikli da predsjednik Republike stalno daje nekakvo obećanje i da stalno iz nekih razloga opravdanih ili neopravdanih probija te rokove. Šta god bilo u pitanju u ovoj državi, tako je njegova politika i njegovo poimanje kako država treba da se vodi. Što se tiče njegovog predloga za rešenje kosovskog problema, nemamo ga. Mogli smo da vidimo nekakve naznake u medijima, je on puštao tako neke verovatno probne balone da vide kakva će biti reakcija Srbije, pa sve do onoga kada je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao da on treba da povuče potpise briselskog sporazuma, da se prekinu razgovori i tako dalje. Dakle, sve je to deo jednog scenarija velikog njihovog i on će vjerojatno ovu situaciju sad iskoristiti da i dalje ne izađe sa tim svojim planom i predlogom, jer je ovo novo nastala situacija, sad će trebati vremena i tako dalje. Ta priča će se prolongirati jer je izgleda ideja i njegova, a možda i albanske strane, da se ova priča što više prolongira i da oni voze to tako jedni drugima da čine nekada u nekom trenutku nekakve usluge. Što se tiče ove druge stvari vezane za briselske pregovore, a vezano naravno i za ovaj predlog kosovskog rešenja koji treba predsjednik da da, vi se sećate da su oni slavodobitno, odnosno da je Marko Đurić izašao jako oštro i rekao da dok se ne pronađu ubice Olivera Ivanovića, neće se nastaviti kosovski dijalog u Briselu. Šta se dogodilo? Umeđu vremenu, naravno da nisu našli ubice. Nema ni naznaka ko je uradio jedan takav zločin, a vratili su se u Brisel i nastavili pregovore sa albanskom stranom. Dakle, to je nedoslednost. Ako ste rekli da je nešto vaš uslov, pa ajdete i istrajte u njemu. Dakle, prešli su preko toga, vratili su u Brisel, pregovarali su. Sad se dogodila nova ova situacija, novi incident. Vidjet ćemo sad šta će biti sa briselskim pregovorima u narednom periodu. Ja mislim da će oni preći preko toga i nastaviti da razgovaraju. Dobro, vidjet ćemo naravno kako će stanje biti na samom terenu i u tim razgovorima. Voleo bih malo da se u ovom našem dijalogu dokačimo i parlamenta. Vi ste poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ja sam u najavi rekao da to sad samo podsjeća na zasedanje nečega što bi trebalo da bude parlament u jednoj demokratskoj državi. Došli smo u jednu novu situaciju tamo negde od decembra meseca, to je da zapravo sada više opoziciju i ne čujemo. Dakle, inače je opozicija vrlo malo bila zastupljena i ranije. Sad je jedan nov sistem osmislila skupštinska većina da na predloge vlade oni sami daju amandmane i na taj način dakle, se troši vreme predviđeno za
donošenja amandmana, istekne to vreme i onda kad opozicija dođe na red, onda je ta priča već završena. To je urađeno sa budžetom i sa onim celim setom zakona koji je išao sa budžetom, da podsjetimo građane, to je bilo 30-ak zakona tada zajedno sa zakonom o budžetu i evo to se sada i nastavlja. I u tim prenosima Skupštine mi više ne vidimo opoziciju, ja to pratim, pa vrlo je vrlo teško i retko naletiti kad prebacujete kanale na nekog iz opozicije. Šta se tamo dešava? Pa, posle toga što ste vi konstatovali, ostalo je još samo da se ukine Skupština. To je, čini mi se, poslednja mera koju bi vlast mogla da uradi da to više ne postoji. Jer šta će njima Skupština? Ili da barem izbaci opoziciju pa da oni budu sami u parlamentu i da oni, kad dobiju onaj sastav, pročitaju hvalospe o ministrima, o vladi, o bajci u kojoj žive građani Srbije i to je otprilike, još to je ostalo u sklopu projekta urušavanja sistema Narodne skupštine. Narodne skupštine koja je najviše zakonodavno telo jedne države. Narodnoj skupštini u kojoj ministri treba da dolaze da polažu račune poslanicima koji su ih birali, pozicije i opozicije, gde taj organ, to telo treba da donosi zakone koji će zadovoljavati potrebe građana države Srbije, koji će koristiti razvoju Srbije, a ne da donose zakone koji će praktično služiti samo strankama na vlasti, da kroz poluge vlasti mogu da privatizuju vlast i da se razračunavaju sa opozicijom, da se razračunavaju sa neistomišljenicima itd. Sa druge strane, njima Skupština ne odgovara jer je to jedino preostalo mesto gde danas možete čuti glas nekih ljudi koji ne misle isto kao što misli neko iz vladajuće partije. I to je potpuno normalno demokratskim društvima da mi imamo suprotstavljene stavove i da razgovaramo o tome. Pa ne može biti jednoumlje, nikada nigde nije postojalo. Dajte da razgovaramo normalno o tome. Dakle, u Skupštini nema normalnog dijaloga i nema normalnog ambijenta za tu raspravu. Ja sam pokušao nekoliko puta da u parlamentu zaista dostojanstveno polemišem i sa kolegama iz opozicije, ali i sa ministrima koji dolaze da predlažu zakone ili neka druga akta. Nisam uspeo. Znate zašto? Što na svaku moju obrazloženu, možda kritiku, oni reaguju sa ličnim napadima, odmah se u sve to uključuje predsedavajući predsednica Skupštine ili neko od potpredsednika, koji odmah dozvoljavaju poslanicima vlasti povredu poslovnika, koju zloupotrebe, pa vas najgroznije moguće izvređaju, omalovažavaju, prozivaju, klevetaju i tako dalje i ništa, to oni se prave da je to sve normalno ili dobiju repliku preko svakog pravila pa vas isto tako napadnu. Vi kad tražite repliku na njihovo izlaganje ili povredu poslovnika, vama ili ne dozvoljavaju ili vam daju da isključivo u skladu sa poslovnikom i pravilima ponašanja možete da govorite. Dakle, jedna potpuno neravnopravna borba. Ali i ta takva neravnopravna borba je njima problem. Njima je problem da svaki glas koji je drugačiji od onoga što oni smatraju da bi trebalo da bude, treba da postoji. Oni smatraju da to sve treba ugušiti. Da ne postoji parlamentarni život, da ne postoji opozicija, da postoje samo oni i da oni budu gospodari života i smrti i oni rade šta god hoće. Pa onda nam i ne treba više partijski sistem. Pa ne treba nam. Ne treba nam. To je zapravo neka njihova ideja i zato ovo polako postaje ozbiljna jedna diktatura. Onog trenutka ako Skupština, a na ivici smo da Skupština potpuno izgubi svoj smisao kao parlament, jer to više liči na neku reality zabavu nego što liči na ozbiljno telo. Čak šta, ja vidim i građane po njihovim komentarima. Njima je više dosadno da slušaju nekoga ko ozbiljno izlaže o nekom zakonu iz bilo koje oblasti. Njima je zanimljivo da vide da li je neko nekog opsovao, da li je se neko sa nekim posvađao, šta je ko kome rekao. Dakle, pogledajte vi u kom to smeru ide. Dakle, u Skupštine se pravi nešto što ne treba da bude. I pritom, niti je to nekakva velika gledanost, retko ko ima vremena da sedi celog dana ispred TV ekrana i prati šta je kod poslanika rekao, da ne govorim o tome da vreme opozicije je kudi kamo manje za obraćanje nego vlasti, zato što manje ima opozicijnih predstavnika mnogo i manje su te poslaničke grupe i poslanički klubovi. Tako da, to je zapravo jedno istinsko urušavanje te institucije i to što oni možda misle da oni danas kao stranka dobijaju nešto što gaze opoziciju, najbrutalnije gaze, ne znači da dobije država. Država gubi.
država apsolutno gubi i to će ostaviti dugoročno jako velike posledice i na društvo i na sistem institucija u državi i tako dalje. Imali smo čak i situaciju pre dva dana, čini mi se da predsednik poslaničke grupe većine poslaniku iz opozicije kaže direktno da je kreten, idiot. Dakle, to više nisu ni one uvijene neke uvrede koje smo možda ranije mogli da gledamo, ta neka sitna bockanja koja su nekad u neka vremena znala možda da budu i simpatična u jednoj političkoj raspravi. Dakle, sad smo došli do onako direktnih vređanja. Vi ste takođe nekoliko puta imali uvrede na račun porodice, prijatelja, svoje lične i tako dalje. Postavlja se onda pitanje da li uopšte vredi da opozicija boravi u takvom parlamentu i sve češće se to pitanje postavljaju u javnosti. Znate kako, svakoga dana taj nivo u Skupštini je sve niži i niži. I to što se dogodilo sada sa vređanjem od strane Aleksandra Martinovića, poslanika na opozicionoj strani, i to brutalno vređanje, ne da ne priliči njemu i da govori o njemu koji se na takav način obraća, nego potpuno degradira to telo i tu instituciju. Ali to pokazuje da ono što su oni do sada govorili iza mikrofona praktično, sada počinju da govori u mikrofon. Gledalci ne mogu da čuju šta sve nama oni govore i dobacuju dok mi govorimo o nekom zakonu ili predlogu zakona ili poslaničkom pitanju ili tako dalje. Evo, ja sam postavio preključe poslaničko pitanje. Dok sam ja govorio, meni su žvizdali, psovali me, dobacivali sve najgore što im padne na pamet sa jednim jedinim ciljom, a to je da dekoncentrišu nas koji govorimo, da nas skrenu sa teme, da nam otežaju da govorimo, i predsedavajući koji je zadužen da se stara o redu na sednici ćuti na sve to. E sad, oni su otišli korak dalje, pa to što govore dok mi pričamo, što gledalci ne mogu da čuju ispred malih ekrana, sad to govori u mikrofon. Psovke, uvrede, i to potpuno gubi smisao. Postavili ste mi jako ozbiljno pitanje, da li ima smisla raditi u takvom parlamentu. Ovo što se dogodilo sada sa fantomskim amandmanima, gde poslanici vlasti predlažu amandmane na zakon koji predlaže vlada Republike Srbije. Dakle, da objasnim gledaocima i građanima Srbije. Vlada Republike Srbije predlaže zakon. Taj zakon ulazi u parlament. Amandmani se daju da bi se zakon popravio, odnosno da bi se neke stvari u njemu izmenile koje nisu dobre. Poslanici vlasti sada predlažu po 350 amandmana na jedan jedini zakon. Ti amandmani su besmisleni. Moram priznati da dosta liče jedan na drugi. Pa svi su isti. Besmisleni su. Oni nemaju zapravo za cilj da poprave zakon ili bilo šta promene u zakonu, nego da oni dobiju 2 minuta vremena da obrazlažu svoj mandat, pošto je vreme ograničeno na 600 minuta za ukupnu raspravu o nekom zakonu. Oni sa tih 350 svojih amandmana sve vreme koje je predviđeno za ukupnu raspravu po amandmanima za sve zakone u okviru jedne tačke dnevnog reda potroše, i opozicija nema pravo, praktično nema vremena da govori o, ne dođe se do onih važnih zakona u kojima treba da se govori. To se prvi put desilo sa zakonom o budžetu u decembru 2017. godine. Dakle, to je tada bilo neverovatno. Oni su u jednom danu krenuli da daju svoje amandmane na zakon o budžetu koji su oni predložili. Znate, vi ste nešto predložili, pa sad kažete, sad to ne valja, sad ćemo mi kao da ga popravimo. I ti amandmani su krenuli da stižu, i kad smo shvatili da mi nećemo uopšte stići, jer pre zakona o budžetu, jer su oni osmislili sednicu sa 30 tačaka dnevnog reda, tačka o budžetu je bila recimo 6. ili 7, pre nje su bile neke daleko manje važne, ali su oni na sve ove manje važne dali amandmane da se ne bi stiglo uopšte do zakona o budžetu, jer se sve vreme istrošilo. Tako da je usvojen zakon o budžetu, a da pritom nije bilo ni minuta rasprave o tom zakonu o budžetu, zato što oni žele da sakriju istinu od građana Republike Srbije. Ja sam tada na svoju ličnu inicijativu pozvao sve opozicione poslaničke klubove i predložio im da bojkotujemo tu sednicu. Zato što je to vrh gaženja i unižavanja Skupštine i građana Republike Srbije i ponižavanje i poslanika koji tu sede i ponižavanje građana Republike Srbije na taj takav način. Jer život svakog od nas zavisi
od zakona o budžetu koji se usvaja za jednu godinu. Ja nisam, nažalost, od većine dobio tada podršku. Rekli su da mi moramo da budemo u Skupštini, da branimo zakon i tako dalje. Međutim, desilo se da smo tada poniženi, da smo prihvatili takva pravila igre kao opozicija. Na sledećoj sednici, koja je bila posle budžeta, se dogodila ista stvar. Evo, na sednici koja traje i danas se dešava ista stvar i to će se dešavati i u narednom periodu. Dakle, svaki zakon koji je važan, koji je bitan za život građana, o kome bi trebalo da se govori, oni ga stave pred kraj saziva dnevnog reda, onda na ove prethodne daju amandmane i građani uopšte ne čuju šta se dešava vezano za neke ozbiljne zakone. I čitava ta igra ima jedan jedini cilj, a to je da se sakrije istina. Oni sve vreme kriju istinu građana Srbije. I to je njihova politika. Da kroz njihove medije građanima plasiraju ono što oni, vlast, što vlast želi da građani čuju, a da prikriju istinu, da zapravo laž zameni istinu. Jedan poslanik vladajuće većine je čak javno to i priznao. Rekao je, ja ulažem amandmane da ovi tamo ne bi uopšte stigli da govore. Dakle, nisu. To je bilo vrlo onako smešno mi je, ali nisam mogao prosto da verujem kad sam to čuo. Dakle, nisu ni želeli da sakriju da se tako nešto dešava. Pa ne, oni su toliko bahati da smatruju da ne treba nikome da polože račune, da mogu da kažu šta god hoće. I kad tako nešto izjave, govori tome da njih baš briga kako će to zvučati u javnosti, da li će građani to suditi ili neće. Ne treba niko to da prizna. Pa pogledajte, oni čitaju iste stvari. Oni samo dobiju na papiru po amandmanima šta treba da čitaju i onda oni kao čitaonici, kao kad jedni drugom recituju nešto, pričaju. Ja ću predložiti da oni naprave nekakvu audiciju i da se nagradi onaj ko je najbolji čitač amandmana iz vlasti u Skupštini u određenom sazivu. Pa onaj ko je najbolji, eto, neka taj bude nagrađen od predsjednika Vučića ili koga god. Zapravo to je potpuno jedno besmisleno ponašanje i ne znam zašto im to treba i čega se boje. Ako su sigurni ono što rade, ako su sigurni rezultate o kojima govore, pa neka o tome otvoreni razgovaraju. Znate, vi kad uradite nešto dobro i kad ste sigurni rezultati, kada ima napetka, kad se u državi bolje živi, pa šta vi imate da se bojite opozicije? Koju inače gazite, vređate i omalovažavate. Nego sjednite sa njima i kažete, pa šta vi hoćete, evo pogledajte šta smo radili. Demantujte opoziciju argumentima, činjenicama, rezultatima. Kažite, evo, ovo je naš rezultat, ovo je, šta hoćete vi. Okej, prihvatit ćemo. Ali toga nema. I onda oni pribjegavaju svim ovim drugim metodama političke borbe. Da li se u okviru Narodne stranke, vi imate tri poslanika, odnosno osim vas tu su još dve dame, gospođa Sanda Rašković Ivić i Dijana Vukomanović, kako u Narodnoj stranci i u ostatku opozicije u parlamentu, da li se priča o tome što se često čuje u javnosti, pa što opozicija tu sedi, neka izađu, pa neka ovi sami rade šta misle? Pa ja mislim da će to biti vrlo aktualna tema u narednom periodu zbog ovakvog ponašanja vlasti prema opoziciji i mislim ne samo u republičkom parlamentu nego na svim nivoima vlasti. Ništa nije bolja situacija u lokalnim parlamentima širom Srbije. Ja sam svedok jer sam odbornik i u gradu iz koga ja dolazim u Trsteniku i znam kako to izgleda. Zapravo, postavlja se ozbiljno pitanje da li opozicija treba da odgovori na ovakvo brutalno ponižavanje i gaženje opozicije i gaženje demokratije u Srbiji. Očigledno da ta borba unutar parlamenta polako gubi na značaju. Mi svakog dana nam na neki način vezuju sve više i više ruke i onemogućavaju nas da se borimo tu sa njima i doćemo u situaciju da se postavlja pitanje da li treba uopšte tamo sedeti. Onda je možda časnije i dostojanstvenije reći ovako više ne vredi, ajmo da se borimo na ulici. Ajmo da izađemo iz parlamenta, pa neka oni sami, oni priželjkuju to, ja verujem. Ali barem će svet videti u kakvoj državi danas žive građani Srbije, videći da tu postoji jedna umlja, jedna partija i da je čita smisao toga da opozicija ne postoji. Dakle, to je možda jedan od načina borbe, vidjet ćemo, verovatno će se ovo sa sednicama ovako nastaviti i nadalje. I mi ćemo sasvim sigurno kao Narodna stranka i naši predstavnici u parlamentu Republike, ali sada i u gradskom parlamentu grada Beograda i u drugim mestima u Srbiji učestvovati u tim razgovorima, ali je ideja da cela opozicija napravi dogovor oko toga i da na taj način izrazimo naš protest, ispostavimo možda nekakve zahteve za budući rad. Ako ne budu odgovorili pozitivno na te zahteve da se povučemo, pa
da čekamo novu priliku i nove izbore, da međuvremeno razgovaramo sa građanima, obilazimo građane i da to što bismo radili u parlamentu radimo na terenu u razgovorima sa građanima širom Srbije. Ajte malo da popričamo i o Narodnoj stranci. Dakle, ja sam rekao, pre nekoliko dana su bili izbori u Smederevskoj Palanci, u međuvremenu se sve i svašta izdešavalo, tako da se pitanje ko se još toga seća, ali za vašu stranku su ti izbori bili bitni iz nekoliko razloga. Prvo, zato što je tokom izborne kampanje vaš šef izbornog štaba pretučen u Smederevskoj Palanci. Zatim zbog toga što ste prvi put izašli samostalno na neke izbore. Narodna stranka postoji manje, dakle, od 6 meseci ili tek 6 meseci. I uspeli ste da pređete cenzus tamo i da uđete u lokalni parlament. Kada sada sagledate to što se dešavalo prošle nedelje, da li ste zadovoljni? Kako su uopšte izgledali ti izbori tamo? Pa, možemo reći da su izbori u Smederevskoj Palanci za Narodnu stranku bili drugačiji nego izbori u Boru, u Beogradu, Aranđelovcu, Sevojnu, zato što smo izašli sami na te izbore. Pa, eto, mogli smo da vidimo kako će to izgledati kad stranka koja je osnovana pre manje 6 meseci izađe sama na izbori i da li možemo da računamo na podršku građana. Ako me pitate samo konkretno Smederevsku Palanku, ja ću vam reći da to što se dešavalo u Palanci se dešava i u drugim gradovima i opštinama. Više mi nemamo izbore. Mi imamo jednu presiju i silovanje demokratije i izvođenje građana na izbore sa različitim vrstama pritisaka, ucena, kupovinom i tako dalje. I to smo mogli videti na delu. Ja sam tog dana sa kolegama bio tokom izbornog dana u Smederevskoj Palanci i gledao što se dešava. Gledao način na koji se šetaju batinaši iz Pančeva sa pištoljima za pojasom kroz Smederevsku Palanku. Gledao način kako funkcionališu ti njihovi odredi, ekipe, stručnjaci. Gledao sam kako ljudi koji su aktivisti tamo dovlače svoje ljude, kako ih pritiskaju, kako ih izvode, kako dolaze na vrata koji i drugi. Dakle, oni proizvode atmosferu straha. Jedan ambijent straha. Ne zato što će oni nekom nešto da naude, već što igraju na kartu da se ljudi plaše. Su ljudi uplašeni da po prirodi stvari kažu, ma bolje da ja budem sa njima, pa nema veze da li ću nešto da dobijem ili ću da izgubim. I to je zapravo čitava njihova strategija. To se mora razbiti. Mi smo u Palanci se trudili da to razbijemo. Cilj njihov je bio da Narodna stranka ostane ispod cenzusa. Mi su dobili čak taj zadatak od Aleksandra Vučića. I rekli, nije bitno da li će još neko preći cenzus. Bitno je samo da Narodna stranka kao nova snaga na političkom nebu Srbije i neko ko će biti sasvim sigurno deo procesa promjena u narednom periodu, da bude ispod cenzusa. Oni su strašne pritiske vršili na naše ljude, tukli našeg šefa izbornog štaba, pretili našim ljudima. Sve ljude koji su čuli da na terenu su aktivisti Narodne stranke, su zvali, zastrašivali, nudili im novac i tako dalje. U takvom jednom ambijentu mi smo uspeli da napravimo rezultat koji nije dobar. Svaki rezultat gde Srpska napredna stranka osvoji 60 i koliko procenata je loš rezultat. Ali za nas kao stranku koja je najmlađa u registru osnovanih političkih stranaka je zaista jedan dobar rezultat. Mi smo prešli cenzus, očekivali smo malo bolji rezultat. Na jednom biračkom mestu su 320 nevažećih listića od 500 ukupno glasalih. Ubačeni su prazni, beli, blanko listići, znate. To verovatno bismo imali i neki procenat više, ali prosto oni su spremni na sve. Pored nas i prošle su još liste SPS-a i Jedinstvene Srbije, Demokratska stranka sa svojom listom, sa listom grupe građana koji je još bio tamo. Mi smo bili Narodna stranka bez koalicije i to je možda još uspeh više, jer smo išli sami i radili smo terensku kampanju onako kako mislim da se mora raditi u cijeloj Srbiji. Ove dosadašnje metode nisu dale rezultate. Mislim da cijela opozicija mora da se okrene jednom drugačijem sada načinu borbe protiv ovakvog režima vlasti da bi smo mogli da postignemo rezultat, da se suprotstavimo i da praktično građanima dokažemo da je ovo što oni gledaju danas u Srbiji zapravo sve jedna laž i sve jedna velika predstava. I samo da pomenem izbore u Beogradu koji su po meni najvažniji. Narodna stranka je tu bila partner, jedan od stožera te koalicije koja je Dragana Đilasa predložila za gradonačelnika Beograda. Taj rezultat od skoro 19% je dobar rezultat i dobra startna pozicija da se to i na ostatak Srbije prenese i da se ta podrška građana uvećava,
da širimo tu podršku i da praktično pokušamo da se suprotstavimo i da što pre sa vlasti svrgnemo ove koji danas urušavaju državu Srbiju. Dokle su stigli ti razgovori u okviru opozicije? Dakle, i predsednik Narodne stranke, Vuk Jeremić, kao i predstavnici drugih stranaka iz te koalicije su potvrdili da nema nikakvih problema u međusobnoj komunikaciji posle izbora, da se i dalje razgovara o širenju i nastavku te saradnje. Kako vama izgleda mogućnost ili šansa koju opozicija ima da se zaista ujedini? Čuli smo sad nekoliko predloga, jedan je izneo i Dragan Đilas. Kako će se Narodna stranka postaviti u celoj toj priči oko zajedništva opozicije, s obzirom da ste to predlagali i pre ovih izbora, praktično od kraja predsedničkih izbora, insistirate na tom ujedinjavanju? Dakle, za Narodnu stranku nema dileme da se opozicija mora ujediniti u savez. I to je nešto što smo mi počeli da govorimo od onog trenutka kad smo osnovali stranku. Stranku smo osnovali da bi nešto u Srbiji menjali, jer stvari ne valjaju. I od prvog dana smo pozivali sve one koji razmišljaju kao mi i žele da se udružimo i da se zajednički borimo protiv ovog režima, da se zajednički dogovorimo, napravimo dogovor i krenemo u tu našu borbu. Dakle, to nije za nas apsolutno upitno i mi ostajemo dosledni toj svojoj ideji da se opozicija u Srbiji mora udružiti jer je takav trenutni politički ambijent. Drugo, tim koji dobija ne treba menjati. Dakle, u Beogradu se pokazalo da je taj tim gde je kandidat za gradonačelnika bio Dragan Đilas, gde smo u koaliciji bili mi Narodna stranka, gde je bio pokret slobodnih građana, bila je Levica, bili su još pokreti za preokret i ne znam koje još organizacije, su pokazale da imaju potencijal da naprave ozbiljan rezultat u Srbiji. Građani Srbije, i to je treći argument, očekuju dogovor opozicije. I to je nešto što građani Srbije čekaju da bi dali veću i širu podršku. I s pravom će reći, dokle više vaše lične sujete, neki animoziteti iz prošlosti, kad kuća gori u ovom trenutku. Vi se morate time suprotstaviti, morate sesti za to kao ozbiljni odgovorni ljudi koji se bavite odgovornim poslom i napraviti dogovor. Dakle, taj predlog s kojim je izašao Dragan Đilas vezano za savez je svakako nešto u kom pravcu trebamo ići. E sada, kako će to u praksi dešavati, to su tehničke stvari. Dakle, načelno tu mislim da nema apsolutno nikakvih problema. Na nivou organizacija i tela koje se bude tu formiralo će se dogovarati detalji tehničke saradnje, kako će to izgledati na lokalu, ali ja mislim da to zapravo jeste jako važno i da u ovom trenutku političke aktivnosti treba da budu neki način uokvirene u jedan veliki opozicioni savez koji treba da se razvija, koji treba da raste i koji treba da pobedi ovaj režim, ne zato da bi neko drugi došao na vlast kao što to oni žele da predstave, nego zato da bi se praktično zaustavila ova pogubna politika koju gledamo 6 godina u svakom segmentu našeg društva. Svi ovi ljudi koji su danas u opoziciji su ostvareni ljudi. Ljudi koji imaju svoje karijere, ljudi koji ne žive od politike. Zato mogu da se bore danas za Srbiju. Za razliku od onih koji su danas na vlasti, oni su tu u ovim strankama isključivo i samo zbog interesa. Taj interes je vlast i sve one prinadležnosti vlasti koje oni zloupotrebljavaju i koriste danas. Evo, za sam kraj, gospodine Aleksiću, u nedelju 1. aprila Narodna stranka će održati sednicu glavnog odbora. Šta su neki zaključci koje javnost može da očekuje i može da u narednim nekim danima, dakle, se osloni na te neke poruke koje će Narodna stranka poslati sa te sednice? Narodna stranka će na glavnom odboru podneti, rukovodstvo stranke će podneti izveštaj članovima glavnog odbora o svim aktivnostima koje smo imali u prethodnom periodu. Pre svega mislim na izbore na kojima smo učestvovali, a učestvovali smo u Beogradu, u Smederevskoj Palanci, u Boru, u Aranđelovcu, učestvovali smo u Ševojnu, tako je. Dakle, i tu svuda smo napravili određene rezultate. Takođe, Narodna stranka vrlo intenzivno radi na jačanju svoje organizacione stranačke strukture. Mi svake nedelje osnivamo u pojedinim delovima Srbije opštinske odbore, gradske odbore. Sve više ljudi prilazi Narodnoj stranci, sve više ljudi daje podršku onome što radi i naš predsednik Vuk Jeremić i mi svi zajedno sa njime koji
predstavljamo u ovom trenutku Narodnu stranku i ono što ćemo i nadalje raditi jeste jačanje organizacione strukture, jer mi moramo pokriti Srbiju, pokriti svaki grad, svaku opštinu, pokriti svako selo u Srbiji da bi smo mogli da budemo ozbiljna politička organizacija. Takođe ćemo govoriti verovatno i o našem savezu sa pravljenju, stvaranju saveza sa našim partnerima koji će zajedničkim snagama moći lakše da se u budućnosti bori sa jednom ovakvom vlašću, mogu reći autokratskom, mogu reći diktatorskom vlašću, i to će biti svakako neke teme. I naravno taj glavni odbor i svaki glavni odbor za nas će biti podnošenje računa našim članovima i našim ljudima, šta smo mi do sada radili i tražiti podršku za plan za naredni period do sledećeg glavnog odbora. Gospodine Aleksiću, hvala vam što ste bili gost Razotkrivanja i naravno želim vam svako dobro, kako privatno, tako i poslovno i u političkom smislu. Hvala vama na pozivu i bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Nadam se da će i vaši gledalci biti zadovoljni. Poštovani gledalci, nadamo se, evo i gospodin Aleksić i ja, da ste zadovoljni ovim dijalogom i da smo otvorili bar te najvažnije teme ukoliko možemo ovih 50-ak minuta i da je gospodin Aleksić odgovorio na većinu tih pitanja. Vi naravno posetite stranicu na Facebooku @razotkrivanje sa Markom. Tamo možete ostavljati svoje komentare i postavljati pitanja. Vidimo se naredne nedelje. Hvala vam, svako dobro.